Možda ti kažem iskreno. Ajde, kažem iskreno. A bole me kurac šta jedeš. A si mi rekao. Unicorn Zombie Apocalypse. I pozdrav svima, dobrodošli u novi klip u kojem igramo Agar. Jesi počeo stvarno snimati? Stvarno sam počeo snimati, brate, laj si, u klipu si. Brate, slušam, puši mala, sad čekaj da ti pustim deo. Kao što vidite, nismo sami, snimamo sa Johnnyem. Posjetite njegov kanal u deskripciji, Donny Buraz. Krećemo da igramo Agar, nismo dugo snimali, rekao sam vratit ćemo se na staro. Znači, prije smo kidali Agar. Ostavit ćemo ovdje neke sličice. Neko će setiti. Znači, krećemo u gameplay. Bam, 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 bam. Aj, Nikola. Brate, di si? E pa nisam još ni krenuo. Ja se derem na tata ni spava. Ali ja sluška, a? Jesi ti krenuo? Jesi ti krenuo? Da, ja krenuo, a ti? Sam. Nikola je skrenuo? Nisam. Znaš kolika mi masa? Boli me kurac. Kolika mi masa? Tu je neki veliki Viktor. Ja znam da ćemo ga mi pobediti. Jede me Đoka me pojeo. Pojedi Đoku. Pojeo Đoku. Gdje si? Čekaj, sad mi je cilj cijele igre sam da pojedem Đoku. Ajde. Pojeo Đoku da Bog da. Hvala. Jesi ti krenuo da igraš? Da. Jedeš kao neke rupice? Da, ove sitne. Ova govanca? Da, jedeš govanca? Pa moram, brate, tako su me prisilili. Ajde. Šta snimamo? Šta ćemo snimati? Igricu. Koju? Jesu ovo ti? O, vidite, jebote! Kako si me našao? Pa vrtio sam se, brate. Jesu to ti? Pa nisam ja. Pa poješćete BiH. BiH? Vidi ovo, vidi ovo. Vidi? Šta radiš? Vidi? Idem iza tebe. A me pratiš, je li to ono kao draft? Nije draft. Ne znam kak se sve. Vidi ovo. Jebote, kako si tako dobar? Pa stani. Di da stane? Poješćete. Ne! Jebem ti lebarnik u pičku. Pojeo nas, brate. Crnogorac. Ja sam ti lijepo rekao, nemoj ići tamo, stani, a ti ideš tamo. Ajde ti sad meni kao neko. Ne znam šta ti rekao. Ajde kreći, sad se nađemo igramo zapravo, može? Ne znam baš. Ajde, ja imam mase već, znaš koliko imam? Koliko? Boli me kurac! 100. Znaš? 99. Ko ima 99? Ja. Pa boli me kurac, koliko ti imaš? Aj gdje si? Dole, je. Možeš će me BiH, dobre. Nemoj, brate. Idem ja dole levo. Svima se daješ. Idem ja dole levo. Čekaj, bežim gore desno. Aj, ček sam da pobegnem. X je tu, X je tu. Gdje je, brate, X? Aj dole levo. Ajde, brate, tu je ovaj prvi. I drugi. Gdje je, brate, ne vidim. Ajde, idi desno gore. Ja sad idem dijagonalno, a? Ja mogu Ja, vidi koliko delića, brate. Jesi pojeo nekoliko delića? Ne, sad ću. Nemoj ti, brate. Napuni nas. Joj. Napuni se. Sad ću... Bio mi pojeo deliće. Sad ja njemu pojeo deliće. Jesi vidio šta se desilo? Nisam vidio. Šta si ti desilo? Ajoj, brate. Strašno iskustvo sa crnkinjom sam imao. Jebote, puko sam. Nikola, nešto se uzbagovalo da viš koliko ljudi. Šta je ovo, majko mila, šta se dešava? Šta je ovo, Bože me pomozi. Jesi ti Sale, nisi ti Sale. Ajoj, gotov ja. Ajoj, ode ja. Ajoj, ajoj. Jebem ti lebarnik u pičku. A di si ti? A pojeli Ja te pojeo Đoka možda. A pojeo me Viktor, jebem u mamu u pičku ja. Spejso se 5000 puta. BiH, dođi vamo, sunce ti poljubi. Meni nešto zabada. Zabodi ti njemu, brate. Probao sam, teško. Budi uporan, najvažnije biti. A daj, brate, vidi koliko njih. Ovaj se samo spejsam mu se na mamu. Tako je, brate. To uđi da Bog je ušao cijel. Ajde, gdje si ti? Ajmo gore desno, brate. Ajde. Meni uvijek nešto zasjeca kad ih je puno. Kad snimam. Loš komp. Sad kad kupim novi grafičku. Ajde, Đoko, ako se spešaš na mene, spešat ću ti se mami u pičku. Poslušaj me. Ozbiljno? Da. Šta kažeš? Pa kaži neću, brate. No, brate, koji lik, a? Jesi ti Sale? Šef Sale nisam. Ma ne šef Sale, nego Sale. Ne iznad Sale, da sam. I ja isto. A Đoka di je? Evo ga ide Đoka. Te pojao neko? Ne. Ovo sam ti ja, brate, vidi me. Ajde ovdje dođi. Oj, Đoka me vije, brate. Joj, naš će pojesti Nikola. Beži, beži. Pa ti ćeš. Pa ne znam, pa neće me on pojesti. Joj, Doro, jebem ti mater. Nemoj da te pojede ovaj. Uvati ga, jebem ti sumpor u pičku. Pa idi, desno idi. Desno jedi. Jedi.
ćete džoka. Beško, a joj, gotov si. A joj, gotov si mi. Space kroz. Space na mene, plašite. Nije me video, jaj, preživeo sam. A će nas pojesti ovaj, beži gore nazad, oni su tu. Brate, jedva smo preživeli. Vidim. Ste vidio ovo sranje? Evo, tresem se. Ja isto. A dišeš ubrzano. Jesi se oznojio, ja sam se oznojio. Ja nisam, meni hladno. Merry Christmas. Znaš što radi Deda Mraz sa lenjirem? Šta? Pa Merry Christmas. Beži, Hoćeš, džokare! Bježi, dakle. Bež dole. Bježi, brate. Beži dole iza čepa tu. Ja ću ga Uđi u mene. Di da bežim sad? Šta radi? Pa jesi ga mogao pojesti? Koga? Pa prog! Eto ti ga ispod. Koga? BiH, bog te! Daj mi mase! A ti dok to pucaš ko kurac moj, brate. A puca mi Mesto da se spesaš, mrš! A, brate, spesaj se, šta pucaš? Pucam ti na kurcu. Aj dole, desno. Bar sam te lepo kresno. A si mi rekao. A sam ti rekao. Aj joj. Mene vija neki dab. Daj da ga sjebemo, brate. Sad ću te pojesti, makar mi bilo zadnje. Neš valjda. Od koga ja bežim? Pš! Pojao sam ga. Brate, jedi, brate, jedi! Pa to si ti. Ne, ja sam dole. Jopa me vija. Jopa lovac. Pojao te Jopa. Ti Jopo, mater, u pičku ti jebo! Ja se još sakrivam iza tebe, reko poješćeš ga ti, ja sam siguran. A ti se sakrio, eto me tu. Boli me kurac. Vidio sam kako si se sakrio. Ostavljate ono pip na psovačke. Neću mu, treba će editovati 5 dana onda. Psovačke, baš ti slovačke. Psovačke sam rekao. Misliš slovačke? Da, mislim slovačke. Hoće da se timuje, brate, jedi ga, brate, jedi ga. Jedi Jopu, jebem ti Jopu, mater. Uzmi moju masu nazad. Spaja se Jop, brate. Što si to uradio, brate, napaćeno? Brate, sjebote Jopa. Jel igramo dobro? Ne igramo pičku, mater. Pa nismo loši, jel da? Pa šta nam fali, brate, bili smo u top 10. Da, bolje i to nego ništa. Par nešto, brate. Neko ne dođe ni do tamo. Jebe. A neko ni ne dođe, jel da? Ma niko ni ne uđe na server, brate. Neko ni ne dođe. Ja pre nisam mogao, brate. Najbolje su tušćani, ti što ni ne uđu. A oni su najjači, brate. Nikola, aj sad stvarno idemo u top 10. Ne, u top 1. U top 1, a? Oj, bože me moj. Znaš gdje sam ja? Boli me kurac. Desno dole dođi. Ne mogu, ja sam dole levo. Hajde idem ja dole levo. Nemoj govori, čekaj da ti kažem sam nešto. Kad govoriš desno dole ili levo gore ili levo dole ili levo gore. Znači prvo kažeš stranu, pa onda tek kažeš gore ili dole. Kontaš? Što to? Tako lakše razumem. Ovako te ne razumem, brat. Kad ti kažeš, šta sam rekao prvo da kažeš? Da, prvo kažeš. Hoćeš opet? Ti kažeš, brate, dole levo. Ja, brate, ne znam šta je levo dole. Dole levo, ja znam šta je levo dole. Možda probamo opet. Šta? Levo, levo, levo. Sad razumem. A di sad idem, bog te. Pa levo, dole, levo. Drugo levo. A ne to levo. A drugo levo. Levo, gore, levo, dole. Tu. A di to, bog te. Gore, dole, levo, dole. Lepte. Jebu krvavicu. Brate, ja sam 10. Koji si ti? Nema me.
Znaš koji je? I'm recording. I really don't give a fuck. I'll speakam engleski, brate. Mogu ti snimam ceo YouTube. I love your big dick. Čekaj, šta? Nešto. Šta si rekao, voliš? Nešto je ovako pričam. Ja gledat ću ovaj klip kasnije, brate. To će se. Klik. Di si ti? Evo ga neka Tina će popizdati. Nemoj da gleda ovaj klip. Šta da je ovako držim na oči? Da. Koja partija, Ti... Sjel kako si ga džepovo? Pojedinu, to brate moj. Ovo ti je Tito partija. Prvi sam. Ajmo sad na Srbiju. Uspeli smo. U životu. Tako je, brate, snimili smo klip manje od 16 sati. A prvi put snimam, prvi put nije fail recording. Ajde. Dobre! Ko je prvi? Nikola, smo prvi. Daj da ti dam Matej da budeš drugi. Ispio sam mikrofon, ali vredilo je. Šta si radio? Ispio sam mikrofon s kokicama, znači... Aj baci mi malo mase. Aj sad idi levo, space. Siguran, brate, ovdje ima nekih ligova. Ne, idi samo, space. Jebem te u dupe, tebem tvoje. Dobro, aj dođi da si... Pa dobro, ne bi to bio klip da ti nisi promašio slučaj.
Tam ti. Vid pipa. Evo je pipa. Jedi. Ne, pipa je dobra. Nikola, ajmo završavati klip. Znači to je bilo to za ovaj klip. Eto, izdominirali smo. Znači, ostavite like ako vam se svidio klip, ostavite dislike ako vam se nije svidio klip. Snimat ćemo još sa Johnnyem. Pišete koje igrice hoćete dole da snijemo. Ako vam se svidjelo, komentarišite, subajte se na kanal. Vidite novi intro. I kod mene subajte. Da, i kod njega ostavit ću link njegov dole u opisu. Vidite novi intro, novi outro. Vidite novi onaj thumbnail sličice. Ove nove sličice. Šta još onda ima? Biće novi uskoro kako zove? Ima novi okvir za facecam, biće uskoro novi logo i onaj cover banner, kako se već zove? Lažeš. Šta će još biti? Novi intro, nadam se, jel' pipa? Daj da damo masu. Hoće dati svu masu, a? Pa šta ću? Papučaru jedan. Pa šta će ti? Šalim se, brate, svi se subscribeujte kod Johnny Buraz na kanal. Inače, snimat ćemo... Nikola, daj! Vi koliki su? Daj da ga pojedemo. Sad ću pući ovdje pa uzmi mi masu ovu. Puti. Uzmi je. Uzeo sam je. Ne, Nikola! A pipa je tu. Jebote pipa. Uđi u mene s tim malim. Ne mogu. Pokušavam. Dobre. Daj bazu. Čekaj. Ne mogu da se rasprsnem sad na njega. Ne mogu da se rasprsnem. Idi ga jedi. Idi na čep, pucaj čep, brate. Pa pućeš ti u čep jebote on. Pa jebote čep, brate. A mrš Nikola. A šta ti meni mršaš? Je završio klip? Nisam, puni to sve desno. Neću da ti pojede. Šta nećeš? Puni u velikog. A puni sve u velikog, brate. Daj da ja njemu pojedem ovog, brate. Sad dok ga ne pojedemo. Nemoj pući. Pojedi, čuga. Što te dao? Što si dao da te jede? A jebote on te jebo. Jebote ja te jebo ja. Vidi koliko je, još će te pojesti. Sad ga pojesti, jebat ću u mater u pičku. Mazvuće. Nemoj davati ovima, sjebat će te. Neće. Ajde u kurac. Dobre. Good job, čuga. Nikola, brate! Šta je? A jebote. Beži desno. A di ćeš ti ići tamo? A ti se spejsaš. A di ti spejsaš? A spejsam se jebote. Eto, podelili smo masu, tako da to bi bilo to za ovaj klip. Pozdrav svima, vidimo se u sljedećem klipu.